Možemo završimo razgovor. Vama je teško, vidim, izašli ste odtud. I šta sad? Šta? Prazna štala i tako. Mislim, i nema tu šta više. Ovo je rudurija što se radi. Rudurija, bar da ima, ja kažem, da nekuda je neka, bar jedna, da je bolest. Nema bolesnih uopšte. Ne, ovo je preventiva. Ma kakva preventiva, to pričaju gluposti samo mani. Ne znam, nije mi jasno ovo što se radi. Koliko čuvate ove velike? Pa imam uvek 2-3 komada tako. Ma nije to do, mislim, neke štete ili bilo šta. Nije dobro, ali pitanje. Znate, ja to doživljam kao čovjek koji to nema. Čovjek se veže za životinju, za... Baš tako. Čuvate kao dete. Baš tako, pa kažem ti, video si sam 400 kg. Video sam vas kako ste izašli, ovaj jauk njihov. Čovjek se veže za psa kada ugine, a ovo vam donosi život. Ode čovjek. Uznemirio se. To nije dobro ni za čovjeka. Pa nije dobro to. Njihovo zdravlje. Bravo, jeste. Ne znam. Mada i ovim ljudima što to rade nije lako. Ne znam šta da kažem. Vi jeste nastradali ili niste? Nismo. Nismo, ali mi je žao ovih ljudi što im se to dešava. Evo, čovjek se rasplaka. Mislim da ne bi trebalo da ubijaju životinje koje nisu zaražene. Bez razloga.